Zdravo ljudi, dobrodošli na Miss 7 kanal. Moje ime je Kristina. Moje ime je Juna i danas smo tu sa vama sa još jednim fashion videom, a danas radimo fashion tricks. Da. Inače, ovo je nastavak. Prvi deo vas čeka na našem kanalu Una i Kiki, tako da ako vam se dopadne ovaj video, trk tamo da pogledate nastavak. Yes. A mi se sada bacamo na posao. Tako je. Ne bacamo se još na posao. Ukoliko vam se dopada sadržaj koji Mi 7 kanal plasira, obavezno se subscribe-ujte na ovaj kanal, a ako vam se dopada šta mi pričamo, subscribe-ujte se i na naš kanal, gde smo upisane kao Una i Kiki. Sve nas obavezno zapratite na Instagramu, cool nam je Instagram, obećavamo. Da. Ok, šta je prvi trik? Drugačija najava! Jeste, da, bukvalno drugačija, super. To sam sad izmislila. Da, bukvalno pričaš, ja sam bila pozorno, Što pričam? Da, okej, dobro. Neće se više nikad ponoviti jer sam sad zaboravila šta sam rekla. Da. Prvi trik. Prvi trik. Ko će prvi već, ja? Ajde. Prvi trik tiče se organizacije garderobera, odnosno onog dela da kačimo ofingera i meni večito tu nedostaje mesta, zato što imam najviše tih stvari koje se kači, nebitno, ali uglavnom, kad uzmete jedan ofinger i umesto da upotrebite samo taj jedan, vi možete da uzmete onaj delić od konzerve, otvarač, ili možete da uzmete ono gde zašto kačite zavesu u kupatilu, onaj krug. To stavite na ofinger, na taj krug ide drugi ofinger i tu kačite ostatak garderobe i možete da napravite tako čitav niz. Sad mi je pala na pamet još jedna stvar, zapravo kad sam razmislila šta ja radim, ovo je kao malo hardcore varijanta, ali na primjer kada imate one ofingere koje imaju onu kao šipkicu dole, odnosno ofingeri koji su za pantalone, i to možete da koristite isto tako da kačite. Jeste, da ne morate da imate konzervu i taj krug, nego na to kačite. Da, ali realno mali broj ljudi koji ima to, ja možda imam sve ukupno 3-4 komada tih za pantalone. A i to zauzima malo više mesta jer je ono niže postavljeno i samim tim vam onda niže taj ofinger pada i onda ako su stari dugačke, baš će vam se vući dole po podu. Istina. Okej. Dlake nam lete na sve strane. Ova jesen. Osjećamo ćelave. Kako vaša kosa ovih dana? Evo, mi smo bukvalno proveli 15 minuta pre snimanja pričajući o tome, takmičili smo se kome više opada kosa. Da. Ali ono što mi iskreno najviše smeta jeste što je počela da mi raste ova nova baby kosica, evo vidite. Nemoj da se žališ na to. Žalim se zato što konstantno izgledam čupavo i ne mogu ništa da uradim povodom toga jer mi je kosa ovolika, a sve su ovako male, ovako štrče. Da, i onda ti ispadaju na sve strane. Čekaj da se ne gledam u ovo. Sljedeći trik tiče se pantalona, odnosno malo širih nogavica. Kada imate malo šire nogavice, a želite da nosite čizme koje su recimo do kolena, dobra je fora da te nogavice preklopite sa strane, zatim preko toga navučete čarapu koja će sve to držati na mestu i zatim obujete čizme. E sada, za ovo ste verovatno svi već čuli, ali tu postoji još jedan dodatni trik koji će vam pomoći da vam se pantalone ne pomeraju. Odnosno, ta uska ramfla koja će vam recimo doći do tu negde ispod kolena, će držati vaše pantalone kako se one ne bi borale onako kako... Na kolenima, da. Na kolenima. Meni je baš ružno kada imate taj višak materijala, a to se dešava zato što i vi ako namestite na početku, lepo to se ugurate u tu čizmu, vi kako hodate, to se sve ispomera i ostani sedi, non stop se pomera materijal, tako da eto, ovo će ga fiksirati i držati gde vi želite. Tako je. Sljedeći trik jeste jedan baš onako isto zimski trik, kada nosite ogromne džempere čija vam se dužina ne sviđa. Recimo to su dugački džemperi, kao što je u današnjem videu slučaj. Dakle, džemper koji je predugačak, nije ni tamo ni vamo, sada, većina njih nema ovu ramflu, meni ovaj džemper pomaže, ako ovako presavim, on ne mrda. Međutim, ukoliko nemate tu mogućnost, dobar trik jeste pozadi okrenete se. Ajde, tu si u kadru. Vežete repić jednom gumicom. Kada to vežete, uvučete na unutra i dobijete, opala, sve ću pobarati, dužinu koja vam najbolje odgovara. U modi sve je u proporcijama, tako da verujem da će ovaj trik značiti. Opet isto tako bitno je da se to ne pomera, ne mrda, tako da ste
svoj na svom. Svoj na svome, tako je. Jeste, pa jako je bitno da se uvek osjećate prijatno u tome što nosite, jer džabe vam samo od ovoga sveta ako to nije to. Jeste. Ja sam jedan veliki ljubitelj štikli, međutim, što sam malo pre spomenula, meni je jako bitno da mi bude udobno. I razlog zašto ja ne nosim štikle jeste zato što nemam nerava i živaca, da ja sad tu izgledam lepo, samo da bi izgledala lepo, a meni je u stvari nepraktično i neudobno. Jednostavno takav sam tip osobe. I neki trik koji ja bukvalno godinama praktikujem jeste da izvadim iz nekih strašno udobnih patika sportski uložak i uguram ih u svoju salonku. Ovo će vam raditi priču uglavnom kada su u pitanju salonke ili čizme na štiklu, sa sandalama šta da se radi, u nas stistim zube, svi vi stisnite zube. Ali ovo je super stvar zato što je tada vaša cipela jako udobna, ali i ukoliko vam je cipela malo veća, taj uložak će taman nadomestiti to što je veliko. To što vam fali. Tako je, to što vam fali i sve će to doći na svoje. Svoj na svome, sve na svome, svoje, dobro. Ok, ovaj trik tiče se tamnih odevnih komada u crnoj, tege, civoj boji. Kada to često peremo, ispira se boja, što samim pranjem i zbog korišćenja praška. Tako da, dva mini trikića jesu da stavljate manje praška i drugi trik jeste da te stvari obrnete, odnosno da ih okrenete na opačke, da ih perete iznutra. Ja sam dobro rekla, da skapirate o čemu pričam. Samo, obrnete i to je to. Kao i kada peglate u suštini. Jest. Tako ćete sačuvati boju. Naravno i ona će se isprati o tom potom, ali malo ćete produžiti. Produžit ćete njen vek. Tako je. Rok trajanja. Da, to je najviše kod, to je najčešći slučaj kod crnih dukseva i crnih pantalona. Da, ali i farmerki. Jeste, farmerki, da. Tamnih. Sljedeći trik tiče se trendi čizama, čarapa, štikli, čarapa. Svi ste već videli to i vrlo dobro znate o čemu se radi. Sada, kada je to postao trend pre recimo 2 godine, i ja to nisam imala gde da kupim, sam odlučila da ih napravim sama. Ja sam napravila to sama za kućnu upotrebu, odnosno za slikanje i stvarno mi je dobro poslužilo u tom momentu. Dakle, uzela sam jednu naobičaniju salonku u špic koja je imala crnu štiklu i uzela sam svoje neke stare grilonke, isekla ih i probušila štiklom tamo onaj deo zapravo gde bi meni došla peta. To je ispalo sjajno, evo ubacit ćemo vam da vidite zapravo kako je ispalo, ali to nije nosivo, na primer, napolju. Ukoliko želite da nosite ovako nešto napolju, bilo bi dobro da nabavite neku gumu koju ćete zalepiti i koja će zapravo izigravati đon, jer će se vaša čarapa jako brzo pohabati, dakle moći ćete da nosite samo jednom. A i iskreno, mnogo više će vam se klizati noga, pa postoji mogućnosti da se polomite. Tako je. Ono što je isto jako cool jeste da ne morate možda čak i ne da sečete vaše grilonke i hula-hopke, nego to mogu da budu onda one duge čizme onako koje će da idu recimo ispod suknje. Da, to je fenomenalno, baš fenomenalno. To je baš cool. To vam je za uradimo. Ajde opet to da uradimo. Ajde, ali to vam je onako za jednokratnu upotrebu, da se ne lažemo, uveče za neki izlazak, gde ne morate baš da brinete da li je sve na svom mestu, gde je dan, gde i čak ako se nešto desi, da ne vide. Nije ili iskreno hoćete da napravite neku brutalnu fotku za Instagram, samo napred. Niko neće znati. Tako je. To je stvarno odličan trik. I poslednji trik za danas? Poslednji trik jeste dekoracija nogavica. Verovatno svi imate one stare farmerke koje vam se ne dopadaju i onda možete vi malo da ih transformišete. Fora jeste da sasečete nogavice, da izaberete svoju idealnu dužinu. Recimo, danas u trendu je ona ispod lista. Dakle, sasečete svoju farmerku i onda skidate materijal ili noktima ili pincetom. Mi smo radile taj video, ostavit ćemo vam link, tako da pogledajte, ostavit ćemo u komentarima. Mi 7 molim te pinuj. Da, a mi 7 pinuj. Na taj način dekorisat ćete sve svoje farmerke. Meni su, to sam radila na svojim kada smo radile taj DIY i zaista sam ih nosila u nedogled. Ja, moja isto, iskreno, baš sam ih iznosala, vala, smučile su mi se. Da, tako da pogledajte, da sada ne objašnjam vam, tamo imate detaljno kako se to radi.
Tako je. Još jedna super stvar kako možete da dekorišete svoje nogavice jeste asimetrično. Dakle, pustite mašti na volju, neka prednji deo bude kraći, donji deo duži ili obrnuto. Može i svaka nogavica da bude drugačija. Tako je. Takođe možete i samo da ih isečete ovako ravno i tako da ih ostavite, to je isto jako trendi. I ako mi ne verujete, pogledajte iskreno, po buticima, uglavnom se takvi modeli sada i prodaju. Ali, to što je Kiki rekla na samom početku, sad su moderne te, recimo negde na oko pola lista, što je super jer možete sve vaše farmerke koje smo ranije nosili, koje su bile do članka, sada samo da skratimo, imamo faktički novi par. Tako je. Ljudi, to je bilo sve za danas. Nadamo se da vam se dopao ovaj video, da ste uživali u njemu. Vidimo se već u sledećem. Tako je, a do tada mi vas ljubimo puno. Ćao! Ćao!